razgovarati sa gospodinom Ibrom Ibrahimovićem ispred Biroa za borbu protiv trgovine ljudima. Dobro jutro i dobrodošli. Sa nama je gospodin Miljan Jovićević, analitičar. Dobro jutro i vama. Dobrodošli. A sa nama je gospodin Milutin Ilić, geopolitički analitičar. Dobro jutro i vama i dobrodošli. Dobro jutro. I vama baš sam... Baš sam uhvatila zalet ovog jutra, ali moram kad kasnim što da radim, pa sad moram da nadoknadim sve ono što je propušteno u ovih prethodnih 15 minuta. Ali da, evo zaista da počnemo možda od onoga što je juče u stvari bila glavna vest, ali nekako nismo imali dovoljno informacija kako bismo mogli da shvatimo zašto je uopšte donet taj predlog. Sam predsjednik Vučić predložio je da treba da se uvede zabrana izvoza na oružanje. Da li to ima neki ograničeni rok i šta mislite, na koji način će to zaista uticati na našu zemlju, naravno i naše građane. Za koga je pitanje? Kogod misli da ima spreman odgovor. Pa, evo kad sam se već prvi javio da ću sebi za slobodu da krenem. Pa po meni je to, već sam komentarisao negdje, ne znam gdje, pre nekoliko dana, moguće čak i kod vas. Po meni je to, obzirom kakva je bezbednosna situacija i geopolitička situacija u regionu, u Evropi, kompletno da kažem u svetu, razumna odluka za Srbiju, koja ja uvijek uputim kritiku, se izjasnila kao vojno neutralna, ali nije dovoljno postavila svoju vojnu neutralnost u Ustav Srbija i nije dovoljno prilagodila vojske, kad pogledamo evropske kontinentalne primere, sa vojskama koje su van NATO alijanse, koje su neutralne. One obično imaju, pogledajte Švajcarsku, pogledajte Austriju, imaju stajaću vojsku. Ali u ovakvim, to je dugačak proces preći na takve modele. Ali u ovakvim okolnostima se radi sve što se može. Znači, naša srpska vojska je modernizowana zadnjih nekoliko godina, hvala Bogu, dosta je investirano. I sad ova odluka je, vidite i sami kako se razvija na taktičkom nivou moderni oblik ratovanja između alijanse na vojištu Ukrajine i Rusije. Vrlo značajno imati velike strateške rezerve municije, artiljerijskih granata i svega što je potrebno za takav način vođenja rata. Mislim da je to pametna odluka, preventivna za svaki slučaj, za ne daj Bože ako zatreba da zaustavimo izvoz, da lagirujemo svoje magazine. Dobro, eto, kratko i jasno, u svakom slučaju reklo bi se da, sudeći po gospodinu Liću, ovo je dobra odluka. Kako je vaše mišljenje? Pa, vrlo je važno, kad pričamo uopšte o namenskoj industriji, da vodimo računa o tome da mi nemamo sve informacije kada je u pitanju bezbednost, pre svega. Dakle, predsjednik i ministar odbrane zasigurno imaju mnogo bezbednostnih podataka i apsolutno mi treba da budemo solidarni sa tom pričom. Dobro, svakako da treba, kako vam se čini, šta ćemo izgubiti, šta ćemo dobiti, da li je to zarad neke bezbednostne opasnosti u kojoj se nalazimo, možda nismo svesni. Dakle, treba gledati u kontekstu širem, dakle, i ovo što se desilo sa direktorom BIA Vulinom, treba gledati to u jednom kontekstu. Mislite da to ima neke veze? Moglo bi se naći, dakle, veza, dakle, prodaja naoružanja i oružja je izuzetno ogroman biznis i to je nešto što je neophodno našoj namenskoj industriji i našoj privredi i ne mislim da bi se iko odrekao tog tržišta, da ne postoje određene bezbednosne informacije i prosto mislim da će to trajati kratko, zato što je vrlo važno da budemo na tržištu. Da li neke firme koje kupuju, koje mi prodajemo dalje, redistribuiraju to naoružanje, to mi ne znamo, niti treba da ulazimo u to. Dakle, mi imamo tamo poznate kupce sa poznatim destinacijama, dakle, prolazimo sva odobrenja koja mogu da dobiju i prosto da li one posle u nekom tom pravcu ili ruti kojem oružje ide, skreće i menjuju dokumentaciju, to zaista nije na nama. Da, ali verujem da u tom lancu snabdevanja oružjem postoji nešto što se valjda zove end user, odnosno poslednji korisnik, odnosno poslednja destinacija. Što se tiče end usera, da. Znači, naša geopolitička odrednica, to je Srbija na kojoj se nalazi, ovo je uvek negde interesantna. Evo, kao što možete vidjeti juče u izjavi nemačkog tog časopisa koji je objavio, da je negde tu i spinovanje medija sa njihove strane koje je otišlo u javnost, pa je pobudilo negde interesovanje Belgijanaca da su ono navodno uzeli čitavu našu tehnologiju i tamo obelodanili u njihovoj državi i da će po tome raditi i tako dalje.
i to je došlo do naše države, ta informacija, poprilično je uzburkala tu javnost, namensku industriju u Uzićima, poslali su određenu delegaciju koja će ići u rutinsku kontrolu i smatram da je to najbolji potez naše države, s obzirom da je često optužuju da navodno ima određene kontakte što se tiče vojne industrije sa Ruskom federacijom. Ja vjerujem da će se ustanoviti da to zaista su nije istina i tako dalje, da end user, da svako od privatnih kompanija koje ima ugovore sa državom može da se bavi naoružanjem, s obzirom da država stoji iza toga u tom smislu, tačno se znaju lica koja mogu da obavljaju tu delatnost u našem društvu. Sa jedne strane, a sa druge strane, uvek smo interesantni i pokušavaju da nam se stalno nametnu neki odnosi u tom smislu proizvodnje, da se negde kontrolišu određeni kapaciteti naoružanja, imajući u vidu da Krušik, recimo u Valjevu, i Sloboda dole u Čačku, tačnije u ako se ne varam u Čačku, jel? U Čačku, imaju prilično onako interesantne, slobodno mogu reći, artikle vojne industrije koje nalaze svoje mjesto na tržištima i deficitarni su. I zato smo mi uvek negde trn u oku što se tog dela grane tiče vojne industrije. Dakle, očigledno da se ništa konkretno nije promenilo, ali da je odluka ipak doneta sa nekim razlogom. Očigledno je da ćemo i u nastavku jutarnjeg programa razgovarati na tu temu, da vidimo da li se zaista iza toga možda krije nešto drugo. Ali evo da, kada govorite o sankcijama koje su uvedene ministru Vulinu, da li ima nekih novih podataka na tu temu? Nisam tega da pogledam, ali imam svoju neku smernicu svojim razmišljanjima, poučen metodologijom koja vlada u radu diplomatije Sjedinjenih Američkih Država i u metodologijom rada njihovih tajnih službi za koje smo mogli da odgonetnemo prema njihovim aktivnostima na ovim prostorima, a i inače u Evropi gde živim i radim. Sankcije dolaze iz Sjedinjenih Američkih Država. Usmerene su na šefa ili direktora, kako mi imamo, bezbednosne informativne agencije Republike Srbije. Znate, prvo što pada u oči je, takve stvari se u zemljama koje gaje dobre prijateljske odnose obično rješavaju iza zatvorenih vrata. Ako bi teoretski jedna zemlja za drugu zemlju imala podatke o, ukoliko je to istina, o kompromitaciji njihovih funkcionera, to bi se rešilo bez velike pompe. Ovdje je očigledno, kad se pogleda vremensko-prostorna sinhronizacija, da je to za upotrebu političke prirode. Znači, ovo su sankcije koje su obeležene politički. Druga stvar koju bi ja, da sam na mestu ovdje naših bezbednostnih organa, uzeo u obzir je taj čuveni, kontroverzni slučaj Jovanjica, gdje mi ne možda zaključimo da li neko iz inostranstva vrši pritisak na nas ili je možda nešto od tog. Istina, možda je neko samostalno na svoju ruku, iako je pripad u bezbednostnom sektoru, želeo da se bavi nečim što nije dozvoljeno. Ajde da kažemo, da priđemo tom problemu sa dva ugla. Ali moramo konstatovati da je od ljudi za kojima je raspisana poternica u bekstvu Saša Vujisić, pripadnik vojno-obaveštajne agencije. Prema informacijama do kojih sam ja dolazio, ne mogu kažem da su pouzdane, on je verovatno u Sjedinjenim Američkim Državama. Znate sa, indikativno... Znači, to sad im sve ima veze sa ministrom. Pa ja bih to pogledao, sad čekajte, dozvolite samo da objasnim. Za toga, Sašu Vujisiću je za mene indikativno, da je on ranije već opet kritike našim službama. Kad čovjek bude osuđen, on treba da ide službe. Da on već ranije ovdje osuđivan kao aktivan pripadnik vojno-obaveštajne agencije za neka krivična dela, mislim da su bila slične prirode, pa ipak nekako ostao u tom sektoru. I sada je on, ako je to istina sve, ali treba proveriti tu pretpostavku, tamo, i znate šta, ko zna šta taj čovjek da bi zaštitio sebe može da izmisli. Ako je on tamo kao neki zaštitnik, kao neki čovjek pozivio. Dobro, tu imaju pravo da se brane lažima na sudu. Apsolutno, ne, onda bi opravdao, recimo, ako je tamo tražio azil, onda bi opravdao sebe za neki azil, ko zna šta je on tamo ispričao i ko zna kako je priču servirao. Sada, vrlo pametna odluka je ovo, moram opet pohvaliti srpskog predsjednika, znači,
Politički je, slažem se. S druge strane, ako imate dokaze, pa po Bogu, mi nismo zemlja koja će da pravda sve bez... Izvolite, pošaljite dokaze za tako nešto. A za, da ih imaju, zar ne mislite da bi ih već poslali? Ali, tako je, ali je zatvaran krug. Znači, vremensko, prostorno, sve i da tu ima nešto. Tajming kada se to radi je sasvim jasno da je to političke prirode, mislim. Da. Ja bi trebao da pristao sam Vulina cenim oko privatno, kao čoveka i sve, ali gledam da budem objektivan, da razmotrimo više uglova šta je. Ali kažem, krajnji indikativan je vreme i način. Znate. Tako da, veoma sam skeptičan prema tom da tu stvarno ima nešto. Više sam sklon tome da to tumačim kao jedno teško sredstvo pritiska na srpsku neutralnost. Dobro, ako tako mislite, onda u redu. Da čujemo profesora doktora Borisa Bratinu, koji nam se javlja iz Moskve, redovni profesor Filozofskog fakulteta u Prištini. Profesore, dobro jutro. Dobro jutro. Molim vas da čujemo i vaš komentar na temu zabrane izvoza naoružanja. Da li se iza toga možda krije nešto veće? Da li je možda razlog tome nešto što mi ne znamo? Ali bih ja voljela da makar pretpostavimo. Da, pa najverovatnije da je to nekakva, da kažemo, dobra volja Srbije da ne upadne upravo u tu zamku o kojoj gospodin Ilić govorio, da ispadnemo na ti zašto nas optužuju. Vidimo da su to, ja se sa njim slažem, da je to sredstvo pritiska na Rusiju. Ovde se o tome ne govori. Nisam video nigde, ni u jednim novima, da bilo ko pominje bilo kakvu aferu u našoj zemlji, ali svakako da od početka to prozivanje Aleksandra Vulina ima veze sa njegovim stavom dok je bio ministar odbrane. Tako da on je mnogima zadavao, da kažem, stavljao prst u oko sa frazom srpski svet, koju ja moram da priznam, lično podržavam na neki način. Mi smo i skoro imali jedan ovde skup u Trebinju koji je bio filozofske prirode, pa smo ga mi nazvali, bez obzira što se skup zove, dakle, skup svih srpskih filozofa, jel, mi smo ga nazvali skupom, među nama, skupom srpskog sveta. Mislim da se Vulin zamerio međunarodnom faktoru i da je ovo reakcija to, da ne bi bilo sumnje, da mi bilo kome izvozimo oružje, pogotovo ne Rusiji, da se to otkloni u narednih mesec dana, pa da se onda vidi da li mi to činimo ili ne. U svakom slučaju, dokazi su ono što je neminovnost prosto i kad god govorimo o nekim ovakvim stvarima, zaista to treba da bude potkrepljeno makar nekim validnim argumentima. Ali dobro, evo, možemo krenuti i dalje. Da li je vama potrebno da podelim s vama neki moj radni materijal? Kažete da niste stigli da prelistate jutro, ali evo da doda sam vam gospodinu. Izvinite, ja bih samo dodao još nešto što je bilo bitno za ovo, kako sam pokušao da objasnim malo šire. Malo zvuči grotekstno i nelogično, kad gledamo globalno ponašanje Sjedinjenih Američkih Država, je to država koja je postavila vojnu bazu na otetoj južnoj srpskoj pokrajini, iz koje ima dosta posrednih i neposrednih dokaza da se bave i trgovinom organima, i trgovinom drogama, i transportom drogama, da ona želi da učini nekom uslugu, da ukaže, mislim, da se neki nečiji funkcionar bavi tako nečim. To je potpuno nelogično. Ali evo da prokomentarišete možda izjavu poslanice u koja je izjavila kako ona zna da preko saniteta, odnosno ambulantnih kola hitne pomoći, se iz centralne Srbije na teritoriju naše južne pokrajine prenosi, odnosno prevozi oružje koje se čuva u crkvama i manastirima Srpske pravoslavne crkve. A svi su to demantovali, čak su to i... Da, ali me zanima, dakle njoj, prvo, ona žena nije poznata kao neko ko se bavi dešavanjima na prostoru Kosova i Metohije i od tako nekako kao grom iz vedra neba ona samo ispuca neku informaciju za koju posle ceo svet mora da demantuje da se ne bi uopšte pomislilo da je istina. To je ono... Zašto se sama nije izjasnila? To je u kontekstu onog o čemu mi pričamo, da se mi stalno uločimo određene zamke. I kada u vašim emisijama, a često smo pričali na tu temu, pričamo da moramo budemo mudri i oprezni. Evo jedan od malih dokaza, to su mali mozaici koji se spajaju i posle toga dobijete neki ratni sukob. Dakle, to je ono što pokušavamo da izbegnemo, dakle, sukob na Kosovu i Metohiji, jer mi imamo još jedan problem, vrlo sličan i možda i čak opasni, to je Republika Srpska. Vidim da
da imamo to isto u naslovnim novinama. Dakle, mi imamo dva ozbiljna problema koje mogu da se spoje i za čas zapale ili da se rešavaju jedan za drugim. Dakle, ne treba puno se bazirati na to, treba slušati državnu politiku. Predsednik imao pre neki dan obraćanje i mislim da je bio vrlo jasan u odgovorima. Dakle, treba pustiti državu, pratiti državnu politiku, pratiti ono što oni govore. Kada je Vulin u pitanju, dakle, on nije ni bio neko koga je kolektivni zapad želeo da vidi na mestu direktora BIA, dakle, zbog njegovog odnosa prema Rusiji. Da li moramo to da razumemo? Prosto moramo imati u vidu da saradnja sa zapadnim obaveštenim službama je izuzetno važna. Dakle, podsjetiću koliko je slučajeva samo otkriveno zahvaljujući toj saradnji i mi moramo da nađemo načina da nastavimo tu saradnju. Kako će se to desiti sa Vulinom ili bez Vulina, to ćemo videti u svakom slučaju. Ovo moramo vrlo ozbiljno shvatiti. Dakle, ovo nije nešto što je uradila neka država, ovo je uradila Sjedinjene Američke Države, koje inače nemaju, nije njima uopšte princip da daju podatke, tako da ja ne očekujem da će nikakve podatke ni dostaviti. Dakle, to nije u opisu njihovog delovanja. Tako da prosto ovo su jedni vrsti pritiska u svakom smislu i treba biti oprezan, vodite čuva svakom potezu da ne upadnemo ponovo u zamku, kao što pričamo, kao što je Rusija upala u zamku u Ukrajini. Dakle, to je nešto što je takođe, evo nama kao primjer odavde kako je neko upao u zamku kolektivnog zapada. Dakle, prosto treba voditi računa. Treba voditi računa, da, svakako. Vaš komentar? Pa, jasna aspiracija. Nešto možda, ja priznajem da ja nisam doručkovala. Jeste vi doručkovali? Nešto ste potpuno nerazigrani ovog jutra u odnosu na sve ona prethodna jutra kada smo imali zaista ovde divne atmosfere. Nešto nam se danas očigledno svima spava. Ja sam bar priznala. Promena vremena. I ostalo je da se i vi izjasnite. Mi smo noći kasno legli. Dobro i pošteno, poštujem svakrat. I čak mi je i drago da ima i takvih slučajeva za razliku od nas kojima je to uskrećeno. Izvolite. Pa svakako, mnoge strane faktori imaju aspiracije ka našoj državi u više sfera. Bezbednosna institucija je ta koja je negde uvek na meti i sada je gospodin Vulin na udaru, sutra će biti neko drugi. Verujem da naše bezbednosna informativna agencija kao i kontraobaveštajne službe imaju validna saznanja o bilo kakvim kretanjima, odnosima i tako dalje našeg predsjednika BIA, to jest direktora BIA. Tako da smatram da ne treba se obazirati. Postoje svakodnevno medijski spinovi koji narušavaju i pokušavaju da naruše, to jest ugled naše države koji se ne stiče tako lako u svetu. I verujem da državno rukovodstvo i institucije da će to da odbiju te, slobodno mogu reći, te medijske napade u ovom trenutku su na papiru. Da, vremensko prostorno to je napad na direktora bezbednosno informativne agencije, bez obzira koje je to personalno rešenje, koje je očigledno usmeren na urušavanje osjećaja bezbednosti unutar Republike. Očigledno je usmeren na destabilizaciju na psihološkom planu države koja se dobro nosi, a danas biti neutralno u Evropi nije baš tako ni preporučivo, ni popularno. Ja vam mogu reći da Austrija koja je neutralna više... Znači, mislite da došlo vrijeme da Srbija mora da se svrsta na jednu ili drugu stranu? To su veliki pritisci. Pogledajte Finsku, koja je bila primjer neutralnosti. Pogledajte Švedsku gdje je otišla. To su, govorimo o zemljama koje imaju daleko bolje utemeljenu vojnu neutralnost i veći standard su imali nego mi. Na Austriju se vrše strašni pritisci ako je vojno neutralna. To je sve sinhronizovano. Ne može da se bude neutralna. Zna se odakle iz koje to radionica dolazi i to će biti još čitavih niz pritisaka i saglasio bi se sa uvaženim kolegom. Malo ono ispod radara prolazi da je Republika Srpska na udaru. To su dva čovjeka koji sa Moskvom imaju odlične odnose, Dodik i Vulin. Poruka je jasna na Balkanu. Sjedinjene Američke Države ne kriju. Njihova misija je zadnjih 3-4 godine da ruski i kineski uticaj sa Balkana istisnu. I u samoj Evropi vojna neutralnost je više
pod velikim znakom pitanja. Dobro, ali ako se već ponavlja taj neki kraj 20. veka, kraj istorije, pad gvozdene zavese i sve o čemu smo imali prilike da razgovaramo, da li to onda znači da je tu neminovnost američkog trijumfa kao što je to nekada bilo? I opet ta unipolarnost i sad... Pa, vidite, ja mislim da Amerikanci, kad bi kod njih radio, na svu sreću ne radio, mora strogo da vode računa da ne uđe u isto vrijeme u sukob sa Rusijom i sa Kinom. Mislim da će proći, moje izdvojeno mišljenje, znači hipotetičko, proći kao Nemačka zbog istovremenog sukoba sa Sjedinjenim Američkim Državama i sa Rusijom. Ukoliko ne izbjegnu, oni sad pokušavaju na ekonomskom nivou da Kinu drže po strani, ali mislim da Sjedinjene Američke Države takav rat, ukoliko se uključe delovi ovih zemalja koje pretenduju BRICS-u, da kažemo to je neki ekonomski savez u povoju, ali često iz ekonomski se rađaju i vojne alijanse, što je logično. Mislim da oni neće moći i te zemlje G17 kao politička ekonomija na ekonomskom planu da izađu na kraj sa BRICS-om i nada sve ono što stalno tvrdim kao jednu od mojih teorija modernog suverenizma, nada sve tu se okupljaju zemlje koje su vekovima bile porobljene kao kolonije upravo tih većine tih zemalja koje su u G7. I to će biti jedan sukob bivših kolonizovanih sa bivšim kolonizatorima koji će preći na globalni nivo i u moralnom, i u ekonomskom, i u vojnom smislu. Te zemlje ne žele da trpe više tu dominaciju Sjedinjenih Američkih Država. Amerikanci bi morali da računaju prosto s tim. Ukoliko, a ja mislim da teško mogu da izbjegnu istovremeni sukobi sa Rusijom i sa Kinom i saveze oko Kine ali, i Rusije. Mi već evo 506 dana držimo neutralnost, što je vrlo važno. To je mnogo teško. Teško. Dakle, osjećamo kako je teško. Politika neutralnosti jeste naša državna politika i ja je snažno podržavam. Mi smo dakle, i vojni i politički neutralni. Tako je. I podržavam je snažno. Ono što kako treba... bismo glasali, ja se izvinjam protiv tako. Ruske agresije. Ali mi smo sledbenici, Beograd je pravni sledbenik nekadašnje alijanse nesvrstanih zemalja koja je bila veoma značajna, znate. Ja kritikujem Tita i nisam pristalica tog jednopartijskog sistema, ali mora se priznati da je Beograd u nekom moralnom i pravnom smislu sledbenik alijanse nezavisnih i nesvrstanih i tako se iz Beograda još uvijek i ponaša na neki drugi posledan način. Danas na evropskom kontinentu biti neutralno, to je skoro nemoguće. Jeste, pa rečeno nam je. Mi ne možemo da budemo i za Evropsku uniju i da uđemo u euroazijske integracije. Dakle, ne možemo biti za Rusiju i Evropu. Dakle, to nam je jasno rečeno. To više, nažalost, ne može. Dakle, pričamo uopšte o našem položaju, geografiji, gdje se mi nalazimo danas. Vrlo je važno da pomenemo da se nalazimo u centru jugoistočne Evrope, centru Balkanskog poluostrva, da negde u istočnoj Evropi besni jedan izuzetno težak rat. Dakle, mi se nalazimo u zaleđu novog Berlinskog zida. I nemojte da neko dobije ideju da nas suzbije na tako opasan način. Dakle, rekli smo da imamo Kosovo kao jedan vidljiv problem. Rekli smo da imamo Republiku Srpsku kao jedan ozbiljan problem. Tamo ima milion Srba u Bosni i Hercegovini. Dakle, rekli smo da ne treba da vodimo čuva da se ti problemi ne spajaju jer mogu za čas da se zapale. Imamo treći problem koji nekako mi se čini da polako zaboravljamo ovim temama. Jeste destabilizacija Srbije kroz proteste. Ali tako, i kad na svu tu nesreću dodamo i poplove, pa logično je da neprijatelji poput Kurtija i Kosova žele tako priču da je iskoristiti. Sa psihološkim operacijama, sa tački gledišta... Ali imamo i druge... Izvinite, molim. Ne, ništa, nego prosto ljudi su isto prisutni. Ajde, završite. Sa aspekta psihološkog rata i specijalnog rata sa tačke gledajšte CIA, veoma je bitno da smo mi svesni da oni nas ocenjuju kroz našu istoriju, sadašnjost i budućnost kao ideocentričan narod. Ja sam recimo pristalica posle mojih zadnjih 15 godina iskustva u Srednjoj Evropi, više sam pristalica policentrizma, ali mi nismo društvo, nama treba dosta vremena da pređemo na policentričan sistem, možda nekada, možda i ne pređemo. Samim tim, oni ne napadaju generalno na prvom mestu politike koje mi vodimo, politike, nego napadaju, pošto smo ideocentrični, naše vođe. Celu istoriju napadaju naše vođe, računajući kad obezglave narod, kad mu eliminišu vođa. Kod nas je predsjednik države vođa, kogoda je. Kod nas je šef policije, šef vojske, personifikujemo se u jednom vođi. I oni se koriste tom psihološkom propagandom. Više napadaju vođu nego koncept, nego politiku. Izvinite, kolegi, uzimam vreme
malo me ponelo sad. Da, dobro. Ministar Vučević je rekao da je bolje da ne proveravaju koliko je Vojska Srbije spremna. Naravno da mi moramo da reagujemo ako se desi situacija da neko napadne Srbe, apsolutno. Samo želim samo malo se vratiti, pozdravim profesora Bratinu i da kažemo da je državna politika i sva državna dokumenta Srbije unazad 30 godina jesu put ka Evropskoj uniji i tu apsolutno nema alternative iz mnogo razloga. Dakle, ekonomski problemi se rešavaju u saradnji sa Evropskom unijom. Da ne podsjećam koliko je radnika zaposlen u kompanijama Evropske unije, ali ovo je vrlo važan naslov u Alo novinama. Kurti priznao mu je cilj teror nad Srbima. A priznao je on to odavno i odavno je to znao. Jeste, naravno je priznao. Prosto pričamo o tome mnogo puta, ali mi moramo da vodimo takvu politiku da nekom ne padne slučajno na pamet da ponovo napravi mini oluju i protjera Srbe sa Kosova, da onda Srbija reaguje vojno i da prosto ne znamo da li će NATO odgovoriti, ali moram da napomenem da je od 4. do 6. jula KFOR imao vojnu vežbu na zapadu Kosova, da je u maju mesecu NATO pakt imao vežbe, zvale su se Defender Europe 2023, dakle odbrana Evrope sa Kosova, kome je ta poruka upućena, sasvim je dobro poznato. Dakle, da nastavimo onako kako radimo, državno rukovodstvo radi izuzetno mudro i moramo im verovati, biti uz njih. Srpske stanovništvo na Kosovo i Metohije mora da zna da Srbija stoji zaista uz njih u svakom momentu i to je mnogo važno. Lako je nama u studiju, lako je nama iz beogradskih restorana da pričamo o Kosovu. Vrlo je važno da im pomognemo, da znamo da se Kosovo brani demografijom, kao što je to predsjednik u svom obraćanju rekao. Dakle, vi ste jedna novinarka koja u svakoj emisiji priča o demografiji, o važnosti demografije i tome da je prošle godine rođeno 520 više živorođene dece nego što je to bilo 2021. godine. I mi, posle 40 godina, tako, sećate se. Tako da je to prosto velika vest i moramo da znamo da se zemlja i država brani demografijom, stalnim nastanjivanjem, a nekom nenaseljivanjem. Jer da li vam se čini da tek onda znamo za koga u stvari sve ovo radimo? Da li onda znate za koga ustajete svakog jutra, ovde objašnjavate? Demografija je jedna od krucijalnih kategorija kojom se naša država treba pozabaviti i džabe nam je 1000 eura, 2500 eura plata. Ako su nam obdaništa, dečji parkovi prazni, nema graje, dečije, nema plača, nema osmeha i tako dalje. To je nešto što nas čini srećnima i ova vest koja je, upravo što je kolega naveo, da je veći natalitet u odnosu na prethodnu godinu, je zaista jedna impozantna vest za Srbiju s obzirom na dve, tri decenije unazad gde beležimo onako poprilični promil stepen bele kuge. Da, svakako da su to, ali evo i ovo, i to je svakako lepa tema, ne znam, da, zaista. Ali ajde da se vratimo mi na ove svetske teme. Gospodine Iliću, da iskoristimo i vaše prisustvo da prokomentarišemo još neke naslove. Lider Rusije otkrio šta je bilo na tajnom sastanku u Kremlju. Kažu da se Evgenij Prigožin trenutno nalazi u nekom kampu na nepoznatoj lokaciji. Čak se pojavila i jedna fotografija. Sad ne znam koliko je autentična, koliko nije, ali evo, vidimo da se i tu nešto dešava. Putin je rekao Wagner ne postoji. Wagnerovci opet na drugu stranu obučavaju i vojsku Belorusije. Što se tu dešava na toj relaciji? Pošto od onog puča u Moskvi, očigledno, nije ostalo ništa. Pa, mislim da smo baš kod vas ovde razgovarali dok je trajala ta pobuna. Možda i greši, možda i na nekoj drugoj televiziji. I da smo zajedno zaključili da rupu na Saksiji ne možemo izmisliti, da većina je organizovanih i velikih država za takve pokušaje narušavanja ustavnog poretka i ustaljene procedure. Kako smo i rekli, negde ispred Moskve na zgodnom terenu će se dogoditi. Znači, pregovori i ultimatum brutalnim napadom. Hvala Bogu, pregovori su rezultirali kompromisom. Vladimir Vladimirovič Putin se opredelio da ne ugrozi vertikalu i normalnu subordinaciju svake države, predsjednik ministarstva odbrane, general štab, oficiri pa nadole. Uzeo je za medijatora predsjednika Belorusije koji je njegov saveznik i on je to rešio tako da
u zamjenu za zaustavljanje te pobune, da ne bi ruske raketne jedinice ili avijacija morali da ih brutalno unište, oni nisu mogli čime da se brane od takvog kontranapada. Napravljen je kompromis da deo ljudi ode u Belorusiju. Međutim, prethodni zahtjevi od 10. zbog kojih je i došlo do pobune kasnije 20. nekog, nisu pomereni ni za milimetar što se tiče Rusije. Znači, ko hoće da potpiše ugovor i da bude u sistemu subordinacije vojska, pogotovo u ratu i miru, je jedan organizam gdje nema demokratije, gdje subordinacija mora funkcioniše perfektno. Drugo što smo ovdje razgovarali je bilo da Rusiji, za razliku od Severnoatlantske alijanse, nedostaje to iskustvo sa privatnim vojnim kompanijama, zakonodavstvo, pa se ispostavilo da je i to izlazna strategija Ruske dume i ruskog političkog vrha. Oni raspravljaju zakon o privatnim vojnim kompanijama, za koje moramo priznati Severoatlantska alijansa ima daleko bolju regulativu. Znači, proisteće regulativa. Izlazna strategija je ovako. Znači, ovi koji su se pobunili, ukoliko se ne smire, koliko ja poznajem Rusiju, moram reći da je autoritativna zemlja. Svakako. I da tamo nije baš tako zgodno sukobljavati se sa liderima, iako ja volim Rusiju, ali to je o njihovoj demokratiji. Doduše i u ratu su. Pa u ljubavi i ratu sve je dozvoljeno. Pa, znate, u ratu mora da imate čvrstu ruku. Pogotovo i poziciju u kojoj se nalazi Putin, slično i kao nekada Jugoslavija. Nisu u ratu, ali ratuju. Ne može da primenjuje ratne zakone, ali mora da drži gvozdenu disciplinu unutar svojih redova. Znači, jedan deo ljudi je već potpisao iz Wagnera, prihvatio tu ponudu, ugovore sa Ministarstvom odbrane i raspoređuje se u neke profesionalne jedinice sa svojim komandnim kadrom. Jedan deo ljudi će otići u Belorusiju. Wagner je zadržao svoje aktivnosti, što je bilo izuzetno važno u Africi, da je došlo do urušavanja tog njihovog sistema i njihovih rezultata u Africi. Francuzi su čekali i drugi su čekali isto prazan prostor da se Wagner povuče iz nekih afričkih zemalja, ali to sve funkcioniše. Znači, događa se jedna tranzicija. Prigožin ima izlaznu strategiju. Ako ne bude slušao, ja pretpostavljam da to jako loše da se završi. Ako ispolji jedno pokajanje i plati u tom kodeksu ljudi koji se bave tim privatnim vojnim ili vojnim zanatom, plati čast hrabrom borbom, velikim rizicima, kupi obraz ponovo, znači opere tu ljagu, on može nešto da uradi. Znači, može ili nešto loše da mu se desi, ili može da kao pokajnik napravi neke herojske poduhvate koji bi oprali njegovo ime i oprali tu ljagu koju je nabacio na sebe sa tim pokušajem narušavanja u najgore vreme, što kaže, rekao je njegov predsjednik, zabili ste nam nož u leđe u najgorem trenutku. A deo ljudi, znači, sa vojskom, deo ljudi je i dalje kroz tu kompaniju, nov zakon će regulisati, da li će Prigožin ostati vođa te kompanije ili ne, o tom se dosta špekuliše, zavisi od njegovog ponašanja. Deo ljudi će, što je vrlo neprijatno za ukrajinsku obaveštenu službu, delovati iz Belorusije, uvek će ih držati u riziku ili će možda stvarno uraditi nešto po pravcu od Kijeva, i to je po meni realnost. Vrlo precizna analiza, hvala vam na to. Hvala i vama. Izvolite, reč za kraj, jer sad zaista završava. Najlepšu vest, dakle, Novak Đoković je juče pobedio, otišao u finale, 9. finale na Wimbledonu, 5. uzastopno. Bar znamo što ćemo raditi u nedelju. Tako je, s nedelju očekujemo svi zajedno. Novak igra nikad bolje, čini mi se kao da ima 25 godina, mislim da igra najbolje u karijeri. Zaista objašnjava svima kako se igra. Puno samopoznanja, dakle i sutra ostaje da navijamo i da se radujemo. Da, svakako. Pogledamo za 10 godina u budućnost. Pravit ćemo spiskove istaknutih antiglobalista svojih prostora. Jedan istaknuti antiglobalista će biti svakako i Novak Đoković u ambijentu, biznisu koji je strogo globalistički, strogo dolazi iz jedne države koja je bila kolonijalna sila. A ovdje će biti mnogi ljudi, kako god da su u istoriji pokazali, za jedno 10 godina na značajnoj listi velikih antiglobalističkih boraca, znaš, mnogi političari. Sve svim jasno, mi smo ponosni na Novaka Đokovića kako god. I šaljemo mu energiju. Naravno, da, puna podrška, naravno. I bar ne moramo da planiramo nedelju u 3 sata, ručak kod kuće, okupimo se za stolom i imamo šta da gledamo i da, naravno, navijamo. Hvala vam što ste bili gosti našeg prelistavanja.